počeo sa Stimakom saradnju unazad neke 3 do 4 godine. Prvo sam krenuo sa foliranim đubrivima tipa Multigram, koje su mi se pokazale jako dobra. Unazad, kažem, koristim 3 godine. Prinosi su mi se pojačali. Saradnja je sa njima jako dobra. Njihovi ljudi izlaze na teren i pomažu u svemu, znači prate kulturu, govore kad treba da se odradi tretman, znači nema tu promaše nikakvog. Što se tiče Multigrama, pokazao se pre 3 godine, bi bio na testu na jednoj parceli, kad sam video rezultate, prebacio sam ga na svu površinu pšenice. Prednost je u tome što dolazi do stvaranja jako krupnog klasa, koje daje stabilan neki prinos i dosta, da kažem, rekordan, kako god. Počeli smo posle toga, posle foliranih đubriva i sa korišćenjem veštački čvrstih đubriva, nastavljat ćemo dalje saradnju i... Na ovoj parceli je negde početkom aprila meseca primenjeno Timakovo tečno đubrivo Multigram. Rađen je u nekoj fazi prvog do drugog kolenca. Neka je primena možda ove godine bila i kasnije jer smo imali dosta sušno i hladno proleće. Primena je bila, kažem, početkom aprila meseca u količini 3,5 litre na hektar. Možete vidjeti da stvarno, s obzirom na ove uslove koji su sad trenutno, jeste u zadnjih nekih mesec dana i neka kiša i padala, ali generalno ovaj usev je imao jako malo one zimske vlage, ali možete vidjeti da jako, jako dobro izgleda. Jednaka je, znači, u visini, sa većim brojem klasova, izduženim, znači, klasovima, i upravo je Multigram odradio onda u tom nekom periodu kada je i razvoj tih početnih klasića i bokorenja, da napravi veći broj klasova, duži broj klasova i da održi biljku što vitalnijom i jačom, jer je u to vreme bila u tom nekom stanju šoka od nedostatka vlage koja je pratila ceo taj neki period od februara meseca pa sve do kraja marta. Multigram kao Multigram je naše tečno folijarno đubrivo sa sadržajem aminokiselina i mikroelemenata i upravo radi na boljem bokorenju, stvaranju većeg broja produktivnih stabala, tačnije stabala koje imaju stabala useva pšenice koje imaju veći broj klasova i radi upravo i na ovom izduženju klasova. Ukratko, radi na potencijalu, većem potencijalu prinosa pšenice. Prošle godine su uslovi u proizvodnji pšenice bili jako dobri. Ove godine smo ušli malo u ozbiljnije, to jest lošije uslove proizvodnje pšenice. Mada, uz pomoć Multigrama došli smo do ovog nekog rezultata. Mislim da će ove godine da se prikaže onako valjano. Jeste da kažem da je falila je vlaga i toga svega, ali na ovoj parceli se nešto ne primećuje baš da je došlo do toga. Očekujemo žetvu za neke 2 do 3 nedelje, vidjet ćemo da li će biti još neki padavina. U svakom slučaju, u saradnju sa Timakom nastavljamo i to će biti to. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.